A za početak i za dobro jutro, uz kafu, onako fino na tenane, orkestar Damar, tako kreće ovo druženje. Pa dugo nije bio ovakav aplauz narodnog ansambla. Spontan aplauz i svi koji su kod nas u studiju. Predivan početak. Sjajno. Za srce i duš. Potpuno baca drugo svetlo na sevdalinke, ali ja sam sad ljubomoran na gledaoce Šrenice, da znaš, moram ti priznati. Pa da, verovatno uživaju malo više od nas. Pa sigurno, mi moramo da radimo, pazim, nedelja, ovakav divan početak, ovakav divna muzika, ova sevdalinka u jednoj obradi vrhunskoj, kafa lagano, eventualno ko šta voli, možda neka rakica za dobro jutro i Šrenica. Dragi moji, ja sam ljubomoran na vas, da se menjamo, šta da vam kažem.